Zimske olimpijske igre počinju 4. februara u Pekingu, a Srbija ima svoje predstavnike. Za medalju će se ove godine boriti skijaš Marko Vukićević, koji će nastupiti u super vele slalomu i u spustu. Marko se uključuje u 150 minuta putem Vibera. Dobar dan, Marko. Da li se čujemo? Samo da proverimo veze za početak. Dobar dan, čujemo se. Dobro vas čujem. Marko, kako protiču pripreme za zimske olimpijske igre? Pa, pripreme potiču već od samog leta, već ovu fizička priprema je vrlo bitna i kao i skijaška, ali pripreme najviše vršimo u inostranstvu, u Austriji, u Švajcarskoj i u Francuskoj. Koja od ove dve discipline ti, ajde uslovno rečeno da kažemo, teže pada, koja je ozbiljnija za tebe? Pa, ozbiljnija disciplina je sigurno spust i opasnija je i brža je, tako da tu se postižu brzine od 140-150 km na sat, ali ipak ja više volim spust i bolji sam u spustu i nekako mi ta disciplina bolje leži. Ajde da te pitam pomalo privatno pitanje, a tiče nas se zbog toga što ćeš već drugog dana i zapravo izaći na borilište, ajde tako da kažemo. Prošle godine si se vratio na stazu nakon dve godine, ako se ne varamo, oporavka od povrede koji si dobio tokom treninga u Švajcarskoj. Kako se osjećaš? Da li je to sve zacelilo i da li si spreman za ovo takmičenje? Da, sve je sada celo, hvala Bogu, ali još uvek me čeka dosta, nekako da kažem, imam još jednu manju operaciju posle igara da izvadim taj materijal koji je sad još u nozi, ali za sad je noga u redu i zacela je i dobro se drži i nemam bolova, je to što je najbitnije. Ali da, borilišta, već ja idem, mislim da imam već drugi dan posle otvaranja, već imam takmičenje, ali mi krećemo već sad u četvrtak, 27. januara, na put i da se priviknemo na vremensku zonu i da odradimo nekoliko treninga. Marko, šta se promenilo? Ti si već dva puta učestvovao na olimpijskim igrama. Zanima me šta se promenilo ili da li se išta promenilo na ovakvim takmičenjima, osim što smo svedoci da svake godine vreme koje izlazi na kraju nekog takmičenja je sve kraće i kraće, odnosno skijaši su sve brži i brži. Pa da, nije se tu puno promenilo. Što se mene lično tiče, se nije ništa promenilo. Želja je ista i još uvek ja istim zadovoljstvom idem na te igre. Samo je tu sam, što se mene tiče, malo više imam iskustva iz tih velikih takmičenja, tako da je tu ta euforija oko toga malo manja i to meni naravno i pomaže da ne gubim energiju na te euforične događaje. Kada je COVID-19 u pitanju, pomalo sa strahom pitamo, s obzirom na iskustvo Novaka Đokovića, kakav prijem očekuješ u Pekingu? Pa iskreno ne znam, na to pitanje ne znam odgovor, tako da to ćemo vidjeti tek kad stignemo tamo. Sigurno je, te igre su posebne baš iz tog razloga, pošto ima puno ima tih mera i nekih drugih stvari koje teško je upisati, puno tih testiranja i tako dalje, ali za sve sportiste je tu isto, tako barem izgleda, i za sve sportiste isto i sve sportiste očekuje neki isti prijem. Na početku sam u najavi rekao da Srbija ima svoje predstavnike, Nevene Gnjatović putuje sa tobom, da li se čujete, da li ste u kontaktu, da li delite savete i da li ćete bodriti između ostalog jedno drugo na ovim igrama? Pa sigurno, da. Tako smo se bodrili i pre, pošto to su sad naše zajedničke treće igre već. Ona je isto alpska skijašica, tako da tu isto izmenjamo dosta ovih nekih komentara i saveta. Tako da, ali što se tiče treninga, tu nismo bili zajedno, ali par dana smo imali sastanak zvanični u OKS-u i tu smo se videli i ispričali. Ja se nadam da je ona kao što sam ja spreman za te igre. Marko, hvala ti mnogo na uključenju, na vremenu koje si izdvojio za nas u svom rasporedu. Želimo ti mnogo sreće u takmičenju i naravno kada se budeš vratio da ponovo nađeš vremena za gledaoce 150 minuta i prvu televiziju i da nam budeš gost ovde u studiju, da nam preneseš svoje utiske direktno sa olimpijade. Hvala vama, lep pozdrav svima.